Evo ovako ljudi, imamo novu funkcionalnost, na Irvas zna, kao svojevrsno iznenađenje za vas, pa da vidimo da li ste da to sad isto pustimo kao advanced feature. Uglavnom to je nekako od početka stajalo kao ideja, ali sad je to onak zaista ideja koju možemo pustiti, koja izgleda super. Uglavnom, o čem se radi? Pratite me dobro. Inače ću vam poslati taj link, pokrećem Irvas zna, ovo nije još online, ovo samo vi gledate. Mobitel imam. Šta ste bili u prošlom? Dobro. Preskačemo uvod. Povezujem se naravno sa Facebookom. I sad me pita, hoćeš zvati Irvasa putem mobilnog telefona ako hoćeš. Dakle, imamo ne smaraj me, imamo može mobilni. Kad stisnem može mobilni, on mi kaže uzmi svoj mobitel u ruku. 5731. 731. I kaže posjeti ovu stranicu, sad ja tu napišem irvaszna.rs. Ček da malo samo stišamo. Irvas zna, hashtag, svako dobije svoj kod ovdje, ne znam jel vidite. I sad ja upišem taj kod EAZX9. I stisnem to i gledajte šta se sad dešava. Nema više mobitela na kompjuteru, dakle ne mogu tu ga zvat, ali ga mogu zvat sa svog mobitela. Dakle, stisnem pitaj Irvasa, dobijem pitanja i kažem dobro, koji sam bio papkar u prošlom životu, kad ono... U prošlom životu bili ste... Pa mu spustim slušalicu recimo. Aha, sad mi je dao da sam bio Kamila, X. Evo me nazad. Koji je smisao života? Pa mu spustim slušalicu. Uglavnom, dodatni feature koji povezuje mobitel i vaš kompjuter, mislim da je fora i mislim da bi to mogli pustiti. Šta kažete, ljudi?